Glava 7. Potom dođe mi riječ gospodnja govoreći: Sine čovječi, ovako kaže gospod, gospod za zemlju Izraelovu. Kraj dođe, kraj na četiri strane zemlji. Dođe ti kraj i pustit ću gnjev svoj na te i sudit ću ti po putovima tvojim i obratit ću na te sve gadove tvoje. I oko moje neće te požaliti, niti ću se smilovati, nego ću puteve tvoje obratiti na te i gadovi će tvoji biti usred tebe i poznaćete da sam ja gospod. Ovako veli gospod, gospod. Zlo, jedno zlo, evo ide. Kraj dođe, kraj dođe. Usta na te, evo dođe. Dođe jutro tebi, stanovniče zemaljski, dođe vrijeme, približi se dan kad će biti polom, a ne jeka gorska. Sada ću odmah izliti jarost svoju na te i navršit ću gnjev svoj na tebi i sudit ću ti po tvojim putevima i obratit ću na te sve gadove tvoje. Neće te žaliti oko moje, niti ću se smilovati. Daću ti po putovima tvojim i gadovi će tvoji biti usred tebe i poznaćete da sam ja gospod koji bije. Evo dana, evo dođe, jutro nasta, procvate prut, ponositost napupi, nasilje naraste, prut bezakonja, niko neće ostati od njih ni od mnoštva njihovih, ni od buke njihove, niti će biti naricanja nad njima. Dođe vrijeme, prispije dan, ko kupuje neka se ne raduje. I ko prodaje neka ne žali, jer će doći gnjev na sve ljudstvo njihovo. Jer ko prodaje, neće opet doći do onoga što proda ako i ostane živ. Jer utvara za sve mnoštvo njihovo neće se vratiti natrag. I niko se neće okrijepiti bezakonjem svojim da sačuva život svoj. Zatrubiše u trube i spremiše sve. Ali nema nikog da izađe u boj, jer se gnjev moj raspalio na sve ljudstvo njihovo. Na polju mač, a unutra pomor i glad. Ko bude u polju, poginut će od mača, ako bude u gradu, njega će glad i pomor proždrijeti. Ako ih uteku, izbavit će se i bit će po gorama kao golubovi iz dolina, svi će uzdisati svaki za svoje bezakonje. Sve će ruke klonuti i sva će koljena postati kao voda. I pripasat će oko sebe kostrijet, i drhat će ih popasti, i na svakom će licu biti stid, i sve će im glave biti ćelave. Srebro će svoje pobacati po ulicama, i zlato će njihovo biti kao nečistota. Srebro njihovo i zlato njihovo neće ih moći izbaviti u dan gnjeva gospodnjega. Neće nasititi duše svoje, niti će napuniti trbuha svojega, jer im je bezakonje njihovo spoticanje. Jer slavni nakit svoj obratiše na oholost i načiniše od njega likove gadova svojih, gnusobe svoje. Zato učinih da im je nečistota. I daću ga u ruke inostrancima da ga razgrabe i bezbožnicima na zemlji da je plijen i oskvrnit će ga. I odvratit ću lice svoje od njih i oskvrnit će svetinju moju i učit će u nju lupeži i oskvrnit će je. Načini verige, jer je zemlja puna krvnoga suda i grad je pun nasilja. I zato ću dovesti najgore između naroda da naslijede kuće njihove i ukinuću oholost silnih i sveta mjesta njihova oskvrnit će se. Ide pogibao. Oni će tražiti mira, ali ga neće biti. Nevolja za nevoljom dolazit će i glas za glasom stizat će i oni će tražiti utvaru od proroka, zakona će nestati u svećenika i svijeta u staraca. Car će tužiti i knezovi će se obući u žalost i ruke narodu zemaljskom drktaće. Učinit ću im po putovima njihovim i sudit ću im prema sudovima njihovim i poznaće da sam ja, gospod.